preneti, čudi. Još jednom, uslikali svog Porschea Macana. Znači, na Instagram, ili da ga stavi na story, pred mojim očima. Pošaljte mu link mojih donacija. Vidim li ga? U roku šest dana! Ja sam ozbiljan sad. U roku šest dana ima da mi nacrta donaciju. Znači ima da mi 100 eura. Ili ću otići tamo, svaka ću ga izmaltretirati. Ovo je javno, znači klipajte svi ovo. Ovo javno govorim za Čodu. Slušaj me, Čoda. Mangupa meni ne moš glumiti. Meni ne moš mangupa glumiti. Prođi pored mene sa onim Porscheom. Ja se što osam ugla pugnut, doživit ćeš frakturu lobanje. I sedmično očekujem od tebe 100 eura. A od bake očekujem 150. Zašto? Zato što ima više subscribera nego ti. A ti si bezobrazniji. Kontaž. Tebe ću morat jednom udarti šakom. Klipajte ovo. Klipajte. Nek se zna ko je glavniji ovdje na YouTube-u. A što se tiče ženski YouTubera, to me zaboli kura što su one žene. Znaš, mene zaboli kurac što su one žene. To mene nikako ne interesuje. Bogam. Kad vidim Anu Lazarević i Leo i to, prvo pitanje od mene je kolika im je mjesečna zarada. 20% znači. 20%. Ili ovdje metak dobivaju. Ovdje. Mene boli, klipajte i za njih, mene boli kurac što su one žene. To mene ne interesuje. Mene sam zanima keš u životu. Klipajte ovo. Znači još jednom. Samo nek vidim da se neko prokurči sa YouTube scene. Da počnu kupovati i flexati pred narodom, pred našim očima, mi nemamo šta jest u kuću. Ja svaki dan rovim po kontejnerima. Da bi preživio. I šta, men mora neka tamo, neki Andrije, jo, moraju mi se na Instagramu objavljivati kako imaju para, jel? Gotovo je. Samo da kažem, gotovo je. Tu staje sve. A Nugato? Okej, Nugato, samo... Vidi, Nugato mi nikad nije ništa ružno rekao. Znaš, njemu malo manje naplatim. On, znaš, pustio sam ga sada, pa šta mislite šta nisam s njima ušao u Dubaj? Zato što sam pustio da ide umjesto mene. Zato što on meni mora 20 eura, hajmo reći minimalno sedmično. Zato što eto, ono, lagano, znaš, ono, ajde, prijatelj mi je prije svega, znaš. Ali, znao sam i njemu nekad, ovako tač mu puknem ovdje, ako ovuću mene slijepočnicu, ovu, na. Nekad ovako, ono, na. A Nuni zavisi kakve su mu donacije, znaš. Ako mu baš dobro stream prođe s donacijama, tu ja gledam u pozadini samo. Sam posmatram i to je to. Dosta više. Znaš. Samo prenesete, samo najvažnije je da prenesete Čodi ovo sve. I to je to, znači. To mi je najvažnije. To mi je samo najvažnije. Moramo mu dati do znanja da ne može on kako hoće. A muđa... Muđu ću tjerati na koljenima da igra GTA! Njega ću pištolje natjerati da igra roleplay. Stavit ću mu u pištolju usta. A Jani ću pucat u noge. To je to. A guh? A ništa, njega ću bunaru bacit.